Vili, kad ga nazoveš. Vidim ja, Boškić, da od tebe nema ništa. Da ja moram sve sam da rešavam izgleda, ali dobro. Najteži predmet rešit ću sam, kako i dolikuje. Ja se nikada od posla sklanjao nisam. Alo! Jel to stan Kornjača? Dobar dan želim. Da li mogu dobiti Radeta Kornjaču? Radeta? Kornjaču? Čvarkov Ćorće, glavni arhivator je privezi. Halo Rade, jesi ti? Šta radiš? A ja sam. Pa zovem te da poravnamo račune. A ne Rade, neću ja da biram ni mesto za dvoboj, ni vreme, ni mesto, ništa od toga što ti govoriš. Ja sam tebe nazvao kao čovek i prijatelj. Hoću da ti rešim predmet. 30 godina si čekao. Nego šta? Sad ću dati sve od sebe. Jer sutra odlazim u penziju, hoću da odem čistog obraza i da nemam, da ne mislim... Molim? Da Bog da ne dočekam prvu penziju? Muš konju jedan bezobrazni. Ti li to da kažeš? Džokelo jedan, da šta radim s tvojim predmetom? Gledaj! Gazim ga, evo, briše noge, što sam u govno stao kereće. Stoko jedna bezobrazna. Molim! Rade gade! Džukelo jedna bezobrazna, zapamtit ćeš me. Rešili smo sve predmete, idemo na kafu. Državni posao vam je omogućio OM Cafe.